120 sekundi televizije Banat. U Srbiji su u poslednja 24 sata testirane 4372 osobe, od kojih su 24 bile pozitivne na koronavirus. Preminula je još jedna osoba. Hospitalizovano je 475 osoba, a 10 je na respiratorima. Od koronavirusa izlečeno je 6.766 osoba. Ukupan broj smrtnih slučava je 245, dok je ukupan broj obolelih od početka epidemije 11.454. Pad broja novo obolelih od COVID-19 ukazuje da epidemija koronavirusa u Srbiji ulazi u završnicu, kažu epidemiolozi očekuju da u naredne dve nedelje dočekamo i dan bez novo zaraženih. Član vladinog kriznog štaba Branislav Tijodorović izjavio je da bi trebalo ukinuti sve mere ograničenja uvedene zbog pojave koronavirusa, kao i da ne očekuje da će doći do drugog talaza sa COVID-19. Sutra se zatvara i privremena bolnica na Novosadskom sajmu. Za privremenu bolnicu na sajmu u Beogradu traži se rešenje a jedna od mogućih opcija jeste da pacijenti budu prebačeni u bolnicu u Mladenovcu. Kliničko-bolnički centri Zemun i dr. Dragiša Mišović uskoro će izaći iz COVID sistema. Od 1. jula počinju da važe nove akcize na naftne derivate. Uvećane za oko 1 dinar, što bi u istom iznosu moglo da podigne i maloprodajne cene goriva na srpskim pumpama, poručuju naftaši. Akcize su usklađene i na alkoholna pića, kafu, tečnosti za punjenje elektronskih cigareta, cigare i cigarilose. Vlada Srbije objavila je nove iznose akciza, usklađene sa godišnjom inflacijom u 2019. godini, tako da će ovaj namet na benzin biti 57,10 dinara po litru, evrodizel 58,72 dinara, dok će akcize za gaz biti 44,59 dinara po kilogramu. Za liter bio goriva i bio tečnosti akcize će biti 57,37 dinara, a za ostale naftne derivate 68,45. Primjena novih akciza trebalo je da počne još 1. februara, ali je odložena za 1. jun da bi sada bila pomerena za još mesec dana. Kulturni centar Vršac u saradnji sa Institutom Cervantes organizuje izložbu fotografija slike izgubljenog sveta, Život sefardskih jevreja na Balkanu. Izložba će biti postavljena u galeriji Doma vojske od četvrtka 4. 4. juna do nedelje 14. juna i moći će da se pogleda u terminima od 10 do 12 časova i od 18 do 20 časova. U vršcu će danas biti promenljivo oblačno, mestimično s kratkotrenim kišom i pljuskovima. Jutarnja temperatura oko 10, najviša dnevna oko 20 stepeni. U četvrtak će biti toplije za 5 do 7 stepeni i tokom većeg dela dana preobladavat će sunčano vreme. 120 sekundi, Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.